Mi se sada vraćamo u studio, novi je sat, već polako smo počeli da želimo i dobar dan, ne samo dobro jutro. Danas imamo gosta koji je vrlo mlad, vrlo uspešan i bavi se jednom veštinom, a veština koju je on izabrao jeste boks. S tim u vezi naš gost jeste Veljko Ražnatović. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Ono što te izdvaja u moru ostalih sportista jesu brojevi 13-10-0. Ako bi mogao da objasniš i nama, ali i našim gledalcima, šta to zapravo znači? To je 13 pobjeda, od kojih je 10 nokautom uz 0 poraza. I nadamo se da će posle 8. novembra biti 14-11-0. Reci našim gledalcima, šta je to što tebe očekuje 8. novembra? 8. novembra me očekuje definitivno najteži test u karijeri do sada. Ukrstiću rukavice sa neporaženim borcem koji je srpskog porekla i boksuje za našu Srpsku boksarsku federaciju, ali i trenira i živi u Štokholmu. Reč je o Goranu Babiću. Njegov učinak je 7-0, jedan nerešen meč ima, tako da publika koja se okupi u Ubu i publika koja bude pratila na malim ekranima će sigurno prisustovati jednom ratu, pravom jednom boksarskom meču koji će odrediti sledećeg prvaka Srbije, što nije ni mala stvar. Apsolutno, a ti si nekako poznat po tome da šta obećaš, to i ispuniš i kažeš ja idem da pobedim i stvarno i pobediš. Mi verujemo da ćeš pobediti i u ovom meču. Ako Bog da, tako je. Jeste, ako Bog da. E sad, pretpostavljamo da su za sve tvoje uspehe u dosadašnjoj karijere zaslužni i neki ljudi osim tebe, pretpostavljamo da imaš tim oko sebe koji se bavi naravno tvojom karijerom. Naravno, Zoran Bačulov, koji je moj glavni trener, Vladan Babić, koji je isto moj trener, ujedno i sparing partner, pošto on i dalje boksuje. Puno ljudi koji se bave mojim oporavkom, znači drugi korak, Vlada Kinetics iz Novog Sada, Pepe Terapi, moj fizioterapeut Vlajko. Ima stvarno puno ljudi koji su, što se kaže, iza zavese i koji direktno utiču na moj uspeh i ovim putem, eto, još jednom da im se zahvalimo, bit ćemo svi spremni 8. novembra. Siguran sam da si analizirao svog protivnika i da ga možda i dalje analiziraš. U čemu vidiš njegove prednosti, a u čemu vidiš svoje prednosti u tom meču? Mislim da sam čvršći bokser i da udarim jače, dok je, na primjer, možda neka kretnja na njegovoj strani, tako da će sigurno biti... Biće dobar bokserski meč. Protivnik je stvarno kvalitetan i ovo je prvi meč gde stvarno smo morali da odradimo mentalnu pripremu gde moramo da budemo spremni za sve što može da se nađe, znači taj dan, i obećavam da ćemo biti, obećavam rezultat, obećavam nokaut. Bravo, i mi verujemo u tebe i bit ćemo tu i da ispratimo meč, ali naravno da te ugostimo kao pobednika tog meča. I sad ono što mene lično zanima, da li ćeš, pretpostavljamo da ideš na to da se ovaj meč završi nokautom, da li ćeš ga možda pustiti da jedno, dve, tri runde odigra, da se malo pomuči, ili si odmah spreman da ga patosiraš? Kako da vam kažem, ja ako budem mogao u prvoj sekundi da ga nokautiram, ja ću to raditi i nadaću se tome. Naravno, i ako meč ode 8 rundi, bit ćemo spremni da svih 8 rundi dominiramo, budemo bolji u svakom smislu i pobeđujemo rundu po rundu. Uz moj tim siguran sam da bilo gde da ode ovaj meč, da li to bude borba prsa u prsa, da li bude klasičan bokserski meč, da li distanca, poludistanca, mi ćemo izaći iz toga kao pobednici i nama će se ruka podići taj dan i mi ćemo s pojasom otići kući. Da li je ovaj sport i da li ti ovaj meč shvataš malo više od jednog sportskog meča? Imajući u vidu to da je ovo plemenita veština gde postoji fizički dodir u velikoj meri. U amaterskom boksu gde se ni ne zapisuju porazi, pobede, gde meč traje 3 runde, gde su rukavice veće, verovatnoća povrede je znatno manja da se dogodi, tako da u profiju to je već nešto drugo, ne predstavljaš ni bokserski klub kao što predstavljaš u amaterskom, niti predstavljaš svoju zemlju, nego predstavljaš baš sam sebe, svoje ime, svoje prezime i individualno se gradiš nekako, tako da je ovaj sport gde ti porazom, ne znam, možeš da okaljaš svoje prezime, možeš da okaljaš, mislim, to malo sad zvuči dramatično i možda malo zvuči preozbiljno, ali ako hoćeš da uspeš, moraš tako da gledaš te takve neke stvari i da shvatiš da to nije samo poraz, nego da je to sramota. Znači da to ne sme da se desi i da ako se desi,
nekada ti moraš da budeš, da se pomiriš sa time, da si ti dao sve od sebe i da si uradio sve što je u tvojoj mogućnosti da uradiš i u pripremnoj fazi pre meča i tokom meča, da bi ti sam sa sobom bio, što se kaže, ok, kažeš sve sam dao od sebe i to je bio moj maksimum. A šta se dešava, pošto ja i privatno pratim i tvoj lik i delo, ali i sam boks, šta se dešava sa mečom u Oberhausenu? Meč u Oberhausenu je odrađen u trećoj rundi sam nokautirao Gusmir Perdoma, koji je 7 puta bio prvak Venecuele, tuko se za svetsku titulu protiv Mikel Kesslera i 3 puta bio Fede Latin prvak sveta. On je bokser na zalasku karijere, ja sam u usponu, tako da je ovaj meč bio napravljen u neko pravo vreme. Pružio mi je stvarno dobar meč, nije ni malo bio lak meč. Videli smo. Da, imao je on neke svoje isto dobre momente, ali desnica je nadvladala. Da, dobro, ali evo između tog meča u Oberhausenu koji je slavno se završio, nadamo se da će i ovaj u Beogradu. Šta radi Veljko Rožnatović umeđu vremenu? Živiš porodičan život i to je nešto po čemu si poznat širokom auditorijumu, propagiraš neke porodične vrednosti što je za svaku pohvalu i nekako nismo navikli da to doživimo od nekog koji je toliko mladi, koji je imao toliko prilike da ode i u beli svet i da vidi šta se sve tamo dešava. Ti si se ipak nekako povukao u svoja 4 zida i nastojiš da tako i ostane, ali da? Tako je, pa mislim, ja mislim da sam, ne bih rekao jedini, ali jedini koji je toliko medijski eksponiran da propagira srpstvo i normalan način života, porodične vrednosti i zdravu srpsku porodicu. Smatram da treba puno više ljudi da pođe od sebe i da prvo svoj život dovede u red, pa da onda i javno i privatno komentariše druge. I smatram da puno više ljudi treba da se okrene srpstvu, veri, Srbiji. Smatram da se to negde u zadnjih godina ostratno zagubilo američkim uticajem i ostalih stvari, Hollywood, ovo ono. Tako da smatram da svi trebamo da se vratimo na taj pravi put, da se vratimo veri, da se vratimo Bogu i smatram da će nas Bog sve blagosloviti kao što je mene blagoslovio sa 2 sina. Tako da smatram da će svakoga ko to bude uradio da život nagradi u nekom najboljem mogućem. Evo ja imam pitanje, u kojoj profesiji se bolje snalaziš, u biti tata ili biti borac? S obzirom da ja nisam imao da od koga da vidim kako je to biti tata, smatram da se snalazim top. U obe uloge sam neporažen. Jeste, i to je stvarno tako. Neka i bude tako, zar ne? E sada, viđemo neke stvari o tebi i u reality u kojoj se trenutno emituje. Pa ne bih ga, izvinite što sprekinem, ne bih ga baš nazvao reality. To je meni nekako, me podsjeća na zadrugu. A ovo je neka dokumentarna više emisija gde ljudi, tako je. Mislim, ja kao ja se najmanje pojavljujem u toj emisiji, ali ne volim da dobijem tu etiketu nekog realitija. Ne, ne, naravno. Ali to je više neka emisija gde ljudi mogu da vide kako mi živimo i da je to totalno jedan normalan život. Naravno, majka mi je zvezda, sestra mi je isto zvezda u usponu i one žive totalno neki drugačiji život od mene, ali da svi vide kako ništa to nije nešto nenormalno. Apsolutno, zašto bi? U stvari, vi ste ovom emisijom koju u stvari i pravite i emitujete dokazali da su ljudi puni predrasuda prema vašoj porodici i prema samoj adresi Ljutice Bogdana 1 i da je evo konačno došlo vreme posle toliko godina da ljudi u stvari shvate da ste vi isto koji sav normalan svet, zašto i ne bi bili. To što je tvoja majka srpska majka i što svi znaju ko je Ceca Rožnatović, ne znači da vi treba da budete bahata omladina i da je ona u stvari kao majka uspela da vas izvede na pravi put i da evo svako je izabrao posao kojim se bavi i to radite vrlo uspešno. Tako je, ali mi smo, mislim, ceo život su s tim nekim predrasudima, s predrasudama tim rasli i to je nešto što ide uz teritoriju, eto, tako da to nazovem. To nije nešto što sam ja mogao da biram ovaj život, ja sam se rodio u ovaj život, to ti ne možeš da objasniš nekim ljudima i ja smatram da sam uradio najbolje s tim životom što može da se uradi. Evo ja bih se na trenutak samo vratio na ovaj meč koji tebe očekuje. Nakon tog meča, bez obzira na to kakav rezultat će biti, šta je to što bi ti u budućnosti želao da postigneš
I da li pored boksa i pored svojih porodičnih obaveza pronalaziš još neke talente kojima bi mogao da se baviš možda nakon tvoje profesionalne boksarske karijere? Znate kako, to je sve jako opasno. Profesiju koja zahteva ceo tvoj život, svaku kapljicu znoja i svaku kapljicu krvi, da ti sad tražiš već plan B u glavi, to je jako opasno i meni je Bog dao tu šansu gde ja ne moram da brinem da li ću imati hrane na stolu, da li ću imati što dosta drugih momaka koji se bavi ovim sportom nema, tako da bi bilo nezahvalno od mene da ne dam 101% sebe ovom sportu kada drugi ljudi kojima život nije dao to što je meni dao, daju 150% sebe, a da ja koji mogu stvarno da uspem i da idem do nekih svetskih visina što se boksa tiče, mislim, to ja naravno smatram za sebe da ima potencijala i da tako je, da neodgovorno nekako to shvatim ili da već tražim nešto drugo što bi radio u slučaju da, znači nema u slučaju da, znači idemo na pobedu, idemo na nokaut, ne postoji ništa drugo. Jovane, ti vidiš u stvari koliko je on rešen da pobedi, znači ništa drugo ne dolazi u obzir. Tako i treba, to je sport i treba ići. Možemo mi da dobijemo neke karte, da dođemo, da snimimo, da povedemo ekipu. Ostavit ćemo sve, to će Dražen biti zadužen za to, tako da imate karte 100%. E, super, hvala ti meni, to je ovo znači što se mene tiče, sad možemo i da završamo, ja sam karte dobila, Jovane, ti ako imaš neko pitanje, izvoli. Ne, ja mislim da sam postavio svako pitanje koje sam hteo, mnogo ti hvala na odgovor i na energiji koju si uneo u naš program. Hvala ti još jednom.